Moje poštovanje, sada se bavimo o tom sedmom dokazu. Znači, sada već kreće malo priča, vidite da se zalaufava polako sve više i više, videa će biti sve duže i duža. Zašto? Ja se radi o sve većim i većim lažima. Sedmi dokaz, laž o mom bahatom ponašanju i izbacivanju članova na svoju ruku. E pa, gospodo, sada moram, malo ću i nešto i pročitati odavde, a dosta toga ću vam reći iz glave. Ovo je sve napisano, da znate, ne u svrhu mog podsjetnika, ja sve mogu sada da vam ispričam i bez ovih tekstova, nego tekstovi će biti objavljeni, tako da u svakom trenutku na mom blogu, u svakom trenutku će moći ljudi da se upoznaju sa tim, ali čisto da imaju i video. U videima ja prepričavam ceo događaj i tako dalje, a u tekstovima pružam argumentaciju i dokaze. Pa tako da, u kompaniji postoje pravila sa kojima se članovi upoznaju pre registracije i ništa nije podvučeno malim slovima, tako da niko ne može da kaže da nije upoznat. Lažovi nisu zabrinuti, sad ovde dobro obratite pažnju, nisu zabrinuti za članove, nego za svoje karijerne statuse koje su napravili na prevarantski način, misleći da im to nećemo, da mi to nećemo saznati i primetiti. Registrovali su članove da ih čak nisu ni upoznali sa kompanijom, a sponzori su uplaćivali startne pakete kako bi izgradili karijere, a u narednom periodu sa tih naloga koji nisu njihovi uzimali bi zarade za sebe, pod izgovorom da brinu o članovima i njihovim nalozima, jer oni ni ne znaju da rade i da se oni brinu i trude oko njih. Jadna majka onom članu u kojem se oni brinu. Znači, evo to odmah u samom startu moram da kažem, a moram da krenem i sa početkom svega navedenog. Zoran je mesec dana pre završetka inspekcije, a samo par dana pre objavljivanja po pitanju inspekcije i davanja rokova, rekao da će zmije da pokažu sada svoja prava lica. I evo šta se dešava, gospodo. Tada kada sam objavio da će, da ćemo ući i da vidimo, da uradimo analizu koliko članova i dajemo rok da se to ispravi, znači mi smo mogli istog momenta da napravimo presek, jer zašto? Kada smo krenuli da vršimo analizu detaljnu svega, mi smo uvideli da 10.000 i 800, slagaću vas, oko 10.000 i 800 naloga od 20.000 nemaju verifikovan payer i perfect money. Ne samo što nemaju verifikovane, nego čak nemaju unešen ni P i E broj. Sama promena u broja koji je bio na Perfect Money-u, to je dolarski novčanik, je zamenjen za euro kada smo mi prebacili naš sistem iz dolara u euro. O čemu se radi? Zoran je već tada najavljivao propast dolara, a najavio sam i propast eura. Pa sad, sva ova dešavanja koja trenutno se dešavaju na globalnom nivou, vidite potvrdu da sam ja pratio neke znakove pored puta i video, ja nisam samo skoncentrisan na kompaniju, kompanija mi je na prvom mestu, ali ja pratim i dešavanja po pitanju geopolitike svetske, jer zato što geopolitika je ključ i srž svih problema. Znači, ako možete da predvidite i ako ste dobro upoznati sa tom pričom, možete neke stvari, događaje i da predvidite. Ciklusi se stalno ponavljaju i stalno se vrte u krug i stalno se dešavaju, tako da nemoj da mislite da može da prođe 100 godina na planeti Zemlja da ne bude ratova. To onaj ko misli i ne zna o čemu priča. Poenta cele ove priče je zašto smo izbacili upravo zbog toga što sam ja predvideo da će krah da doživi dolar, i evo sad u ovom trenutku se to i dešava, tek će da se desi, evo sad i u ovom videu vam to kažem javno, pa ćete videti u narednim periodima šta će se desiti, ali isto tako vam kažem da će se desiti i po pitanju eura.
uvidevši mnoge stvari i kontakte sa ljudima, došao sam do tog zaključka i mislim da je ispravan. Gospoda, tada kada smo radili, svim korisnicima je bilo rečeno da mora da se promeni u narednih mjesec dana. Dali smo rok ponovo mjesec dana, to nije urađeno. Dali smo rok 48 sati, to nije urađeno. Onda sam pustio, rekao sam deci u suportu i tako dalje, nemojte više nikoga da opominjete na tu temu, pustite da vidimo sada dalje. Zbog čega? Pustite, rekao, sad ćemo da vidimo dalje. Šta se dešava? Onda smo pratili veliku većinu naloga i vidjeli smo da čak nema ni posete na tim nalozima, da ti nalozi nisu ni aktivirali, čak velika većina tih naloga nije ni aktivirala ni svoj SF2U i tako dalje i tako dalje. Sve smo mi to pratili godinu dana i posle godinu dana ja sam ponovo dao jedan rok od mjesec dana. Znajući da će zbog toga da krene ludilo. E, sada moram da vam napravim jednu samo malu uvertiru u celu priču. Za tu priču ja sam to nagovestio pre nego što je Daniel napustio suport u Beogradu, u razgovoru sa njim, to je bio jedan od poslednjih razgovora, jedan među poslednjim razgovorima, jer sam tada mu postavio pitanje. A sad ćete da vidite o čemu se radi. 4 mjeseca taj veliki IT stručnjak doveden je u Srbiju, u suport u Beogradu, da pokrene. Zoran je napravio lokal od 380 kvadrata da bi pokrenuli držanje prezentacije u prostoru. Obezbedio sve, od klimatizacije, ventilacije, interaktivnih ekrana, sve što je bilo potrebno. Čak do takvih detalja da smo kupili 150 stolica za posetioce i opremili sve, od čaše, tanjira i tako dalje, u zavisnosti šta se organizuje, da li neka proslava, da li seminar, da li ovo, da li ono. I dao mu ideju i predlog kako da pokrene tu priču i kako da krene da radi. Rekao sam mu da kontaktira sve sertifikovane lidere za koje on smatra, a ja sam ih nabrojao imenima koje bi trebao da priključi u tu priču, a to su Mali Kekez, Miodrag iz Sombora, Nemanja, znači, i bila su još dva momka čija imena neću spominjati jer oni nemaju veze sad sa ovom pričom. Jedan je iz Mostara, jedan je iz Bosne, i da su to izuzetno korektni, konkretni ljudi i da sa njima pokrene priču i organizaciju, prvo da se organizuje sastanak, a onda da se dogovori da naprave strategiju kako da se pokrenu prezentacije, seminari, predavanja u prostorijama kompanije. Pa sam dao predlog i ideju. Taj predlog i ideju sam izneo čak i na proslavi koju smo imali u našoj prostoriji, rekao je, vidite sada ovu salu, vidite sada ovo sve, ovdje je namijenjeno za držanje prezentacija po sljedećem principu. Onaj ko organizuje prezentaciju, on određuje cenu ulaznice za prezentaciju. Od te cene ulaznice mora da obezbedi osobe koje će postaviti salu i posle prezentacije raspremiti sve, očistiti sa 4 toaleta itd. itd. Znači, to je trošak koji imaju i da ako žele da posluže piće, kanape, kafe, bilo šta, znači da se to nabavi, da se kupi u radnjama, da se sve pripremi, da to oni isfinansiraju od prikupljenog novca na kontu cene karata, to jest ulaznica. Razliku novca da ostave za sebe. Kompanija im daje prostor, klimatizaciju, ventilaciju, interaktivne ekrane i sve što je potrebno, a oni samo ove dve stvari da plate. Što je u principu dve žene da raspreme i to da im daju po tipa 20 eura i da kupe ta pića i ovo, ne nekih to izađe još 100-200 eura. Svako od njih, ako ih ima više predavača, mogu da zarade otprilike oko 500 eura. Oko 500 eura mogu da zarade po 500, znači ako ih ima dvojica po 500 mogu da zarade, ako ih ima trojica i tako dalje mogu po 300 i nešto da zarade za jedno predavanje. Što ćete se složiti sa mnom, nije ni malo mali novac.
Danielu i Lizi sam predložio da oni prvi pokrenu celu tu priču. Na našoj proslavi, kada sam ja to rekao, Tomislav Pogačić se prvi javio, rekao, ali mogu ja da održim prvi prezentaciju, ja sam rekao, svakako možeš, zašto ne, to prvi si se javio, prvi ćeš i da održiš. I on je rekao, ja ću da održim narednih 7 do 15 dana. Što se i dogodilo. Tomislav Pogačić je objavio da će održi prezentaciju, mi smo to svi delili zdušno i tu se prijavili neki ljudi, Tomislav je odredio cenu karata i tako dalje, ja se uopšte u to nisam mešao. Kada je održao prezentaciju, on je isfinansirao, platio to neko piće, kafu koju su ljudi imali kao posluženje, sala da se postavi, da se raspremi, sve kako smo dogovorili i razliku novca stavio u svoj džep, niti sam ga pitao koliko je dobio, niti ne, ništa. Ja sam samo jednu stvar tom istom čovjeku zamerio tada u tom trenutku, jer ja nikada sa njim nisam držao zajedno prezentaciju. On je se uvijek na našim prezentacijama izađe samo da kaže neku rečenicu i tako dalje, ali nikada nisam prisustao njegovim prezentacijama u Zagrebu. Kada sam odslušao tu njegovu prezentaciju, kada je on držao prezentaciju, na pola prezentacije sam ja morao da ustanem i da se umešam, jer zato što sam shvatio i video da čovek nema pojma o našem sistemu. Kada sam to video, verujte mi, znači bilo je tu ljudi oko mene koji mogu posvedočiti, ja sam hteo da propadnem kroz pod, jer zato što sam bio šokiran da osoba koja je bila među top 10 lidera u našoj kompaniji nema pojma o našem sistemu. Čak ne zna ni da ga prezentuje. Ja sam izašao i da bi spaso tu prezentaciju, objasnio ljudima i tako dalje, i Mladen Pejić i ovo i ono, da bi mu sutra to zamerio na ručku i rekao da to što sam video da je to dno dna. Sad nije poenta o njemu, nego samo sam teo da napravim malu digresiju. Daniel Kruljac za 4 meseca radeći u suportu napravio je par videa, znači par videa. Po pitanju tih videa, prezentacije su napravljene u PowerPointu i najviše na tim prezentacijama, na dizajnu i tako dalje, radio je Mladen, a Zoran je radio na tekstovima. Da bi Daniel samo to malo uobličio, ušminkao i nasnimio video u kojem je čak i čitao samo te tekstove, jer zato što on da vam priča o samom sistemu ne može, jer on ne zna mnoge stvari. Čak u nekim tekstovima koje sam njemu davao da on lično napiše, sam uvideo puno grešaka, ne gramatičkih, slovnih i tako dalje, nego puno grešaka koje nastaju neznanjem detalja o našem sistemu. I pratići 4 meseca oni su radili to, a ja sam im skrenuo pažnju da zbog čega su tu, međutim ništa po tom pitanju nije urađeno. Nijedan webinar nije organizovan, nijedan sastanak, održao je samo jedan webinar u svrhu prezentovanja cele priče u trajanju od 50 minuta, taj video je samo bio napravio. Ništa drugo nije uradio i nijedan jedini korak nije preduzeo. Posle 4 meseca Zoran mu je rekao, jer sam znao šta je radio među vremenu, svaki put kada ja dođem u kancelariju, a ja inače radim od kuće više, jer u kancelariji samo održavam sastanke i dolazim po potrebi zbog sastanaka. Svaki put kada dođem u kancelariju, kada ih pitam šta radite, odmah se spuštaju prozori na računaru. Zašto se spuštaju prozori na računaru? Pa upravo zato što su radili za interese drugih kompanija i pod izgovorom zato što su oni u centrali, u Inface-u, na taj način su odlačili ljude u druge priče, prodavali im koje kakve pakete za nenormalne cifre, pravili im stranice i tako dalje, gde na tim istim stranicama su postavili videa u kojima početak videa kreće ovako. Ja se zovem Daniel Kruljac, a mene možete pronaći na mojoj internet stranici, moj internet posao i tako dalje. I na taj način direktno uz pomoć tog videa napravi nekome stranicu, a uz pomoć tog videa ljude koji dođu da posete tu stranicu zbog tog nekoga koji je platio njemu tu stranicu, odlazi na njegov sajt i
pravi priču sa njim, a ne prvi sa tim na čiju stranicu došao. E, to vam je prevara, klasična i laž. U pozadini su bili postavljeni linkovi, njegovi referalni linkovi i linkovni koji vode na njegovu stranicu. Da bi on pod izgovorom počeo da priča ljudima, pa znate, to je zbog hostinga. To je lažov nad lažovima, licemer nad licemerima. Znači, ovo što vam kažem, to je istina. Te njegove priče ne mogu da prođu nigde. Ljudi su se javili koje prevario, slagao i koji su uvideli tu prevaru, javili su se, sve ih je brže bolje blokirao kako ne bi mogli da komentarišu i da pričaju tamo gde treba da pričaju i da se vidi. Tada kada sam mu saopštio i kada sam ga pitao, jel ti misliš 4 meseca da radiš ovde, i rekao sam mu o kome se radi, ili za Inface, on je pobelio i usta su mu pomodrela. Rekao sam mu, tako više ne može. Gospodo moja draga, ako želite da se bavite nekim drugim poslovima, ja nemam ništa protiv, ali ne možete da koristite prostorije, resurse Inface-a za bavljanje drugim poslovima. E, tu je bio akcenat. I tu je nastao problem. I rekao sam im, u stanu u kojem živite, ja ga plaćam. Nema problema, ja ću da vam ustupim taj stan, nastavite da živite u njemu, plaćajte i radite poslove koje god hoćete, to mene ne interesuje. Ali ne može ovako više. Tu sam video u njegovoj faci i rekao sam tada da ću u sistemu da napravim rezove opasne, da vidim šta je ko radio. I da vidimo za te članove što imaju samo jednog korisnika, a koji stvaraju i ne znaju gde su u kompaniji. Tada sam video da je pobeleo, usta su mu pomodrela, da je rekao, pa ne možeš ti da izbaciš tek tako ljude, oni su ispunili uvjete. Kakve uvjete su ispunili? Nisu ispunili sve što treba da ispune. I kada je to spoznao, shvatio je da je on. Najviše takvih ima jedan, između ostalih ima ih mnogo, da imaju takav problem, shvatio je da će izgubiti karijerni status. Karijerni status povlači smanjenje limita na zaradu. E, tu nastaje ključ i srž problema. Oni odlaze, rekao sam im da se vrate nazad u Hrvatsku, i odlaze, rekao sam im, vidjet ćemo zadalje. Pitao sam ih, Liza mi je se obratio i rekao, kaže, pa ja bi iznajmio stan ovde negde u Beogradu, ja znaš da bi mogao da, jel veće su mi mogućnosti, ne znam ovo ono. Ja sam rekao, nikakav problem, Liza, ako želite, ja ću da vam ustupim stan, evo vam stan, ustupit ću vam, vi preuzmite plaćanja sve. Ja sam dao depozit za taj stan kao garanciju, depozit neka ostane, kada budete izlazili mora sve da bude sređeno, stan mora da bude okrečen, čist, ništa ne sme da bude pokvareno i tako dalje, i kad se bude predavao stan, meni će vlasnik depozita vrati. A do tada vi živite tu i nemamo nikakvih problema i to je to. I, to je bio moj predlog. Rekli su mi nema problema, da bi me 20. zvali i rekli kako nemaju oni to da plaćaju i da otkazuju stan. Tada sam im rekao da dođu i da pokupe svoje stvari iz stana i završena priča. Došli su, pokupili su stvari brže bolje i otišli i zaboravili dosta stvari. Kad sam došao u stan, kad sam video, rekao, uzeo sam da ih pozovem, da im kažem da su zaboravili neke stvari, međutim, ne javljaju mi se na telefon. Ok, sve mi je bilo jasno, sve sam skapirao, jer zato što sam dobio informaciju da su bili u Somboru pre tog dolaska u Beograd po stvari, i već sam znao da nešto iza u pozadini pripremaju i rade. Međutim, nisu mi se javili na telefone, ja sam rekao te sve stvari u kese i u kontejner. Sve smo te stvari bacili, završen posao. 3 puta sam ih zvao, 3 puta slao poruke, niko se ne javlja, doviđenja, prijetno, sve u redu. Ali sam znao da nešto pripremaju u pozadini. Išli su prvo i dogovarali, odmah znate da je jedan od tih članova, znači to je potvrda, posle njihovog sastanka, odmah stavio na prodaju poziciju u kompaniji. Zašto? Zato što je zaveden, zato što je sa njim izmanipulisano. On je posle shvatio, on nije hteo da ulazi u njihovu priču, znači, ali je shvatio o kakoj se manipulaciji radi i uopšte se psihički ne osjeća dobro u ovom trenutku. Ja ga pozdravljam u ovom trenutku i kažem mu, nemoj se sikiraš, nemoj se brineš, ni za svoj status u kompaniji, niti sa mnom ne možeš da imaš nikakav problem, jer koliko sam saznao, postupio je časno i pošteno, odbio je tu priču. Da bi drugi
na primer Miodrag, Nemanja i tako dalje, po pitanju njih na koji su način ušli sa priču s Danijom, to me ne interesuje, to me ne zanima, ali su ušli. A u njima ću isto da vam objasnim, da vam kažem o svim detaljima. Na ime o čemu se radi, Zoran nikoga iz kompanije nije izbacio, mi do sada imamo izbačenih oko 10 članova, ali svih tih 10 članova su zaslužili. A vidite sada, čovjek koji je na prvom mjestu trebao da bude izbačen, pomenuću mu ime, ne treba mu spominje, on nas ne spominje, ali pomenuću, ali to nije u negativnom kontekstu, ovo je u pozitivnom, je Tomislav Pogačić, koji je čak i pretio, odvlačio ljude iz naše kompanije, ja sam mu skrenuo pažnju da to ne može da radi i rekao mu da sve naše što ima na svojim profilima obriše u narednih 24 sata i ako to uradi, nikakav problem, neka nastavi dalje da radi posao koji radi, to mene ne interesuje, zadržat će poziciju kompanije. Ako budem čuo jednu pritužbu od bilo kojeg našeg člana da ga je zvao i pretio da ga uvuče u neki drugi posao, da će biti onda izbačen iz kompanije. Do dana današnjeg nisam dobio ni jednu prijavu, sve ispoštovo što radio, pozvao me na telefon i rekao sve sam uradio, kako smo se, ok, sve pošteno, doviđenja, prijatno, želim ti sreću i u nastavku rada. I to je to. Znači, može da radi sa Infaceom, ne mora, a neka radi druge poslove, ali ne može da se predstavlja kao sertifikovan lider u kompaniji Inface, a da radi druge poslove. To ne dozvoljava. I to svi znaju. Upravo Daniel Kruljac je potencirao non stop da Tomislav bude izbačen iz kompanije, gde sam ja otprilike počeo da pratim između redova i da shvatam da čovjek je izuzetno pokvaren i zao. Jel vidite ovako, ja najvećem neprijatelju ne bi poželeo što on poželi svom bivšem prijatelju ili ti sadašnjem. Jel evo to pokazuje i u našem primjeru. Primljenje, prihvaćenje sa naše strane maksimalno, a pogledajte kako ponašanje. Rekao je, iznao je laži, da on ništa specijalno nije zaradio u kompaniji, da ništa specijalno nije dobio. Ja ću da vam kažem da nije imao čak ni računar dok mu nismo dali, i monitor, i auto, i novac, i dobio je, znači čak, evo još jedan podatak, njegov, mnogo dobar prijatelj je kupio biznis nalog u kompaniji i došao je da donese novac gde sam pred njim izvadio od tog novca od jednokratne uprate 20% ima zaradu sponsor, izvadio 20% koju u visini od 1000 eura, pozvao Daniela i rekao izvoli, ovo je tvoja zarada. Na što je on bio oduševljen, pa ovo nisam ni očekivao i ovo je ono, nema šta da očekuješ, ne očekuješ. Pravilo je pravilo u našoj kompaniji koje se poštuje. Sve to je rekao, a za sve ovo mi imamo dokaze, pa će na sudu sve te laži, imamo zabeležene sve njegove laži, tako da samo može da nastavlja dalje sa lažima, samo se više radi protiv sebe, ne radi protiv nas. Jer sve se njegovo zasniva samo na insinuacijama. Onda kreću priče kako Zoran pretio je ljudima, kako ovo, kako ono. Slušajte me, gospodo, ako je neko radio pokvareno i perfidno u mojoj kompaniji, jer znate, i ako pokušava da prevari moju kompaniju, i ako neko vara članove naše kompanije, i ako neko pokušava da prevari oba suvlasnika u našoj kompaniji, ja mu skrenem pažnju da to ne radi, a on to može da protumači kako god hoće. Evo vidite, Tomislav nije protumačio kao pretnju. Ja sam Tomislavu u tom razgovoru rekao, zamolio bih te da sve to uradiš, ako ne budeš uradio, bit ćeš momentalno izbačen. To može da bude pretnja, ali slušajte, on i treba da bude izbačen. Ali vidite, ja pružam šansu. Jer znate zašto? Zato što znam da će u budućnosti, u perspektivi, shvatiti i uvideti da je napravio grešku i doći će, ako je častan i pošten, i kazat će, izvini, bio si u pravu. To je jedno izvini koje je nepoznanica za ove ljude druge, ne pričam o Tomislavu, koje tu reč, oni su pobjegli škole kada je o toj reči se pričalo, nisu bili na tim časovima, oni ne znaju da ta reč i postoji. Zoran je pružio šansu. Ta isti Daniel, ja sam imao dokaze i argumente pre svog ovog dešavanja. Ćutao sam i čekao sam da vidim dok li ide bez obrazloga. Kada je organizovao sastanak, perfidno i pokvareno, posle sastanka sa svim liderima koje je organizovao Mladen, posle webinara je organizovao sastanak gde je snimljen šta je pričao i šta je radio. A onda u mailovima davao
totalno suprotnu argumentaciju koja nema apsolutno nikakve veze sa tim. Pa gledajte sada, povedena za tom celom njegovom pričom, znači, pojavljuje se Danijela Takač, koja ovde, evo vidite, lepo vam piše da je ona sve pokušavala sa mnom kao neke razgovore da ne bi izbacili njenu ćerku sa bebom, da nije istina da je, gde sam ja odgovorio, nije istina da ćemo da izbacimo. Ona me uverila da piše mail njegovoj ćerci u support i tako dalje i tako dalje. Evo sve vam ovde lepo piše i ovde dole piše onda sam upoznala zlonamernog Zorana Lazarevića. Evo, gospodo, moja draga, sad ćete da upoznate zlonamernog Zorana Lazarevića po ovom pitanju. Evo vam ga mail, gospodo, moja draga, gde lepo piše, ovo je drugi mail. Toj gospođi je tri puta pružena mogućnost, pazite sad ovo, tri puta, pa onda i četvrti. A vidjet ćete odgovor. U prvom mailu, napred vam hvala na pomoći sa velikim poštovanjem, Monika Takač. Ovo je ćerka te iste Danijele, koja se zahvalila nama zato što istekao je rok za registracijenog člana. Njena pozicija je postala sistemska pozicija. Njena majka je mene zvala da me pita, pa nećete valjda da izbacite moju ćerku koja ima malu bebu. Ja sam rekao, mi nju nismo izbacili. Izbacio je sistem. Postoje rokovi kada šta treba da se uradi. Ako se ne uradi u tom roku, sistem izbacuje. Ali nije problem, vratit ćemo i poziciju, ali mora da ispoštuje. Danijela, o to se radi na sledeći način. Pripremite sve za njenu verifikaciju. Pripremite franšizni ugovor, potpisan. Pripremite jednog člana za registraciju. Pripremite za tog člana verifikaciju. I šta uradite? Kada sve to imate pripremljeno, mi vam odblokiramo, a u sistemu je napravljeno da to odblokiranje traje narednih 72 sata. I ako u 72 sata se ne ispune ti uslovi, znači verifikacija, franšizni ugovor, registracija jednog člana koji treba da uradi verifikaciju, ponovo sistem će da izbaci. Znači, prvo to pripremite pa me zovite. Rekla je, ok, hvala vam Zorane, sve super. Ona je se obratila kompaniji, da joj oslobode, kompanija je oslobodila, to je drugi mail je potvrda da je oslobodila nalog. Nije to uradila u potrebnom roku. Drugi put su slali, poštovani suporte, molim vas da pogledate moj predmet i opet dajte Sari. Molim vas, pogledajte status pozicije, ako ima mogućnosti da se vrati nazad, ako ima mogućnosti da me stavite nazad kod, još da je promenimo sponzora. Obaveštena je da ne može da se menja sponzor u ovom mailu. I ovde lepo sada vam navodim da vidite šta je u mailu napisano. Neophodno je da nam na ovaj mail, na ovu mail adresu prosledite pravilno popunjenu profilnu formu, ispravan dokument za verifikaciju i pravilno popunjen i potpisan franšizni ugovor. Nakon što vaš nalog bude reaktiviran, vi ćete biti obavešteni i od tog trenutka ćete imati 72 sata da registrujete direktnog referala koji će verifikovati svoj nalog. I u nastavku piše, ne postoji mogućnost promjene sponzora na vašem nalogu. Promjena sponzora se vrši isključivo u prvih 30 dana. Sa strane kompanije misleći, registracija u kompaniji zbog mogućnosti da se korisnik pogrešno registrovao putem pogrešnog referalnog linka. Na ime o čemu se radi? Vi znate da svako ko ima 20 i više korisnika može svog člana nekog da da nekom drugom, ako ima 21 i više, može svog člana da da nekom drugom, to je jedan način. Drugi način je, ako niste zadovoljni sponzorom, vi se obratite tom sponzoru i kažete da nećete da budete njegov član i zamolite ga da se on obrati kompaniji, da mi prebacimo tog člana nekom drugom sponzoru koji će se brinuti o tom članu. Ako taj sponzor odbije to, što je njegovo apsolutno pravo, mi to ne možemo da uradimo na silu. Znači, to je poenta cele priče. I objašnjeno je da to ne funkcioniše tako. A to mi potvrđuje
Upravo ta ista Danijela Takač je se prodavala kako ona super zna, kako se ona bori za sistem i tako dalje. Ali vidite, ove najosnovnije stvari ne znaju. E, sada idemo. U slučaju da nam ne dostavite, saslušajte ovo, tražena dokumenta i ne ispunite obaveznu registraciju direktnog referala u navedenom roku, vaš nalog će biti trajno deaktiviran, također će biti blokirana vaša email adresa od strane kompanije, jer je ovo već četvrti put da vam odobravamo reaktivaciju vašeg naloga. Znači, četvrti put već. U prilogu vam šaljemo blanko profilnu formu, instrukcije za verifikaciju, blanko franšizni ugovor kao instrukcije za popunjavanje franšiznog ugovora. Ukoliko imate dodatnih pitanja ili vam je potrebna pomoć, možete nam se obratiti na ovaj email. Gde vidite sve pristojno, kulturno, savršeno, molimo da to ne rade četiri puta. Alo, četiri puta vas neko pravi na budalu. I sad, gledajte sad nastavak, odgovor na taj mail. Kaže, pozdrav, puno hvala na mogućnosti koju ste mi pružili. Zamolit ću vas ipak da ne aktivirate taj nalog, jer ne mogu sve zahteve ispuniti, pošto nemam člana kako bi mogla da registrujem za 72 sata. Pozdrav, cijelom timu najbolji ste. Jel vi vidite sada šta, o čemu se ovdje radi? Da li vidite o čemu se radi? Da li ovdje svako normalan i pametan može da prosi? Znači, sve super, jel tako? A onda priča o zlonamernom, da je ona upoznala zlonamernog Zorana Lazarevića. Posle ovoga mi se ošte nismo ni čuli, ništa. Ona nije ispoštovala te ugovore. Ništa nije ispoštovala. Ni jednu jedinu tačku nije ispoštovala. I sistem je izbacio i postala. E sada znate šta sledi. E pa sad znate šta sledi, pa sada krenemo. Pa možete da pretpostavite, idemo. Danijela Takač, vaš nalog je trajno blokiran i izbačen iz kompanije zbog kršenja pravila i iznošenja laži. Bez argumenta javno obaveštamo vas da možete da se obratite sudu ako smatrate tako da možete da lažete i na sudu bez snošenja posljedica. Zlonameran Zoran Lazarević. E sada neka mi neko kaže da ja nisam u pravu što sam ovo uradio. Posle svega navedenog. E vidite, to su perfidne laži. Ovo se dešavalo samo pre par dana. Sad me dobro slušajte. Na Facebook stranici kompanijskoj, koju Daniel tvrdi da je napravio, nebitno je kogo da je napravio, ali vidjet ćete u prepiskama i po pitanju te stranice, po pitanju našeg razlaza. Sada samo ovo da vidite i da se uverite dokle laži i bljuvotine tih ljudi ide. I ko su ti ljudi? Evo, ja postavljam pitanje, ko su ti ljudi? Gde je to živelo, šta je to radilo u životu? Od 17.8. ovo vam napominjem, kompanija više neće primjenjivati staru praksu i više puta ukazivati na kršenje pravila, nego će postupati po pravilima odmah i sad. Bez poziva, razgovora i dopisivanja. Niko više neće moći da se obrati Mladenu i Zoranu sa molbom i tako dalje, a suport će postupati strogo poslovno i u skladu sa pravilima. Znam da se nekim ovo neće dopasti, ali to je njihov problem. Jer znam da bi ogromna većina vas reagovala i gore od nas na ovakve stvari. Ovakvih stvari je bilo pregršt. Bilo je, znači, kada sam ja, kada je u jednom razgovoru, tek su došli Daniel i Liza u suport, i kada smo u jednom razgovoru spričali i rekli da bi trebali sve te da izbacimo iz kompanije koji su nepravilni i tako dalje, i da je Sara rekla, volela bi da bukvalno završimo za investiciju i da svima isplatimo sve, znači i da napuste kompaniju, čao, da zatvorimo kompaniju i da krenemo sa nekim drugim ljudima u neku svetliju budućnost. Daniel je rekao, ma ne, šta ti, pa evo ja sam došao, sad ću ja to, ja ću markiti, ja ću pokrenem ljudi, sad će oni da rade, nemoj da se, pa ne, nemoj, pa nije to, znaš. I šta se desilo? Samo 4 dana posle toga je došao i rekao, Sara je rekla da će da pakuje u koverte i da šalje pare, a Daniel je posle 4 dana, zato što je se naslušao i nagledao idiotluka
od strane korisnika rekao, ja ću da ližem te koverte. E vidite, to je istina. E pa samo da vam kaže Zoran, znači da ne bude da mi pričamo i da imamo neke skrivene namere i tako dalje, evo vam dokazi i argumenti, pa sada prosudite sami. Da li ta žena, vi čitate te objave i samo pratim šta korisnici rade, na kraju ću ja da vam kažem i po tom pitanju u poslednjem videu. Pozdrav za sada, toliko za ovaj video, idemo dalje.